pevači iz Negotina, njena abstraktna umetnost, tako da ovo sve je predstavljeno njih nešto. Pošto znam da kažem iz Vlaškog kraja je ovo ceo vlaški deo, ovo je njihov stil oblačenja, kako su se oni oblačili, a ranije sada već je to drugačije. Maketa potopljenog ostrava Adakale između hidroelektrane i Tekije. Znamo. Normalno mesto za život. Tursko mesto, po džami znam.